Dobar dan, dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Evo nas na sredini nedelje, a na sredini nedelje ćemo pričati o jako važnim i pre svega lepim stvarima. Na početku moje da naglasim da će jedan deo emisije biti posvećen zaista ekskluzivi. Recimo da se na to čekalo jako dugo, da su se postavljala pitanja i ova i ona, meni ostaje da spitam jel vam se ide u bioskop. A kad je drugi deo u pitanju, naravno, pored sporta bavit ćemo se i decom, odnosno može se reći da je to određeni vid sportskih aktivnosti, u stvari nije određeni nego jeste, odnosno kondicija, fizička aktivnost, gde grešimo, kada napravimo paralelu, odnosno kada napravimo neku retrospektivu, kako na decu gledaju profesori, nastavnici fizičkog vaspitanja, da li pripadamo naciji koja je izuzetno gojazna i sve one teme koje svakako nas sve negde i zanimaju. U svakom slučaju, kroz ovih sati nešto vremena, bavit ćemo se zaista dobrim stvarima. Čula sam da sam vam nedostajala i vi ste meni. Tako da idemo na kratku pauzu i brzo se vraćamo u studiju. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, ja sam već negde otprilike nagovestila čime ćemo se baviti tokom današnje emisije. Dakle, važna tema za sve nas, važna tema za roditelje, a najvažnija za decu. Danas sa mnom je profesor fizičkog vaspitanja, gospođa Marija Nožica. Na moje veliko zadovoljstvo. Ona će danas zapravo u emisiji pričati o tome koliko su nam deca aktivna, da li preskaču fizičko, kakvo je stanje danas u odnosu na pre, ne znam, nija 10 ili 15 godina, tako da ćemo malo popričati o ovoj jako važnoj temi za sve nas. Marija, dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala. Evo da krenemo od samog tog nekog starta. Hajde da ocenimo danas kako se ponašaju deca u školi kada je fizičko vaspitanje u pitanju i, na primjer, pre 10 godina. Koja je razlika? Svi znamo i činjenice da neuporedivo se danas deca jako malo kreću, odnosno neuporedivo manje u odnosu na nekada, pa tako je stanje i na časovima fizičkog vaspitanja. Znači već negde u 7. i 8. razredu, da kažem, deca pokušavaju da izbjegavaju časove iz različitih razloga. Ja mislim da najveći razlog to što u najmlađem školskom uzrastu nije im razvijena svest o bitnosti fizičke aktivnosti i bavljenja fizičkom aktivnosti u bilo kom obliku. Da li se više devojčice sklanjaju, da tako kažemo, ili beže ili dečaci? Pa više devojčice. Ima tu sad malo i stida i ulazak u pubertet i velikih razloga, ali mislim da se one u tom periodu više nigde ne nalaze. Ako se neko pronašao u nekom sportu, definitivno to je 5. i 6. razred. Nakon toga devojčice su najviše zbunjene, znači gde dalje? I ono što sam ja primijetila kao profesor fizičkog vaspitanja, da se sve više okreću fitness centrima tipa teretanama, aerobiku i tako dalje, možda je to malo i prerano u tom uzrastu. Mislim, nekako prerano, deca nisu deca više, već žure da kopiraju odrasle. Tako je, to ste dobro rekli. Ovo je mjesec, je li tako, zdrave ishrane, zdravog života, dobrih navika, imati predavanja po školama. Kakav je odziv? Odziv je odličan, naša deca su već navikle, to radimo godinama unazad. Znači, mjesec oktobar je mjesec pravilne ishrane, kada se svi u školi aktiviraju, znači i nastavnici istorije, geografije i biologije. Znači, svi zajedno radimo na tom planu, naravno nastavnici fizičkog posebno daju svoj doprinos, specijalno u tom mjesecu, znači pravimo turnire u školi, takmičenje, to je ono što djeca najviše vole. I radimo dosta i sa mlađim školskim uzrastom. Znači, moram da kažem da iako nastavnici fizičkog vaspitanja ne predaju djeci od 1. do 4. razreda, da je odlična saradnja sa učiteljima. I mnogi učitelji zaista rade sa djecom. Znači, nije istina da ne rade, radi se. I najbolje kad je to saradnja sa nastavnicima, tad je najveći, da kažem, rezultat. Krenimo od samog početka. Evo, pravit ćemo paralelu, na primjer, pre 10 godina, kada mi na fizičkom nismo mogli uvek da se vadimo mi žene na poštedu, jer tako, prosto ima neka evidencija i onda nismo, što se kaže, zečevi da imamo cikluse 3 puta mesečno. A zna se kada je fizička aktivnost, odnosno kada je čas fizičkog vaspitanja. Drugačije je sada u odnosu na pre. Kako vi kao profesor fizičkog vaspitanja možete da kažete tad i tad je si rekla to i to, lupam, a kako sad opet to? Jako je sada drugačiji odnos sam učenika i nastavnika nego što je bio ranije. Tačno, znači drugačiji odnos, znači manje poštovanja, da kažem mi smo ograničeni na načine koji se obraćamo učenicima, ali ako ste dobar pedagog, što je najbitnije za rad sa decom,
vi ćete uvek naći neku aktivnost i za to dete napoštati. Znači, ako ne može tu aktivnost koju ste planirali za taj čas, vi ćete ponuditi ili da sudi, ili da igra badminton, ili neku lakšu aktivnost. Samo ne smete dozvolite dete sedi na klupi. I to je cilj svima nama i trudimo se, znači, da svako dete animiramo, a uvek postoji neka aktivnost. Da li imate problema, na primjer, sa roditeljima? Da roditelji dođu i kažu zašto ste vi moje dete terali da radi to i to? Kakav je odnos taj? I to je čak drugačije, čini mi se, bar po rečima vaših svih kolega, da je to prosto mnogo drugačije nego što je bilo pre. Drugačije je, ja lično u svojoj školi nemam, znači imamo odličnu saradnju sa roditeljima, roditelji uglavnom podržavaju. Sad, to iz dva razloga. Jedan razlog je brigo moja pređe na drugoga, znači mnogo se očekuje. Znači mnogo se očekuje od prosvetnih radnika da vaspitavaju, obrazuju i da sve nauče decu i kako da se ponašaju. A s druge strane imaju poverenja. Imaju znači poverenja u kadar u školi u kojoj ja radim, sestri Ilić. Tako da, ja sam čula od kolega, znači ima nezgodnih, da kažem, nezgodnih roditelja koji podržavaju svoju decu, što je potpuno pogrešno. Znači, treba podržavati dete, bude fizički aktivno, da mu svojim ličnim primjerom dajete primjer. Nikako da mu dajete za pravo da nešto za njega nije dobro, ako njegov profesor fizičkog smatra da jeste. A sigurno zna profesor šta je bolje za dete. Nekada je važilo pravilo da su Srpkinje, odnosno misovi podneblja, jako vitki, zgodni, fizički spremni. To su, nećemo da krenemo i od izbora za mis, nego i od sportista i svega ostalog. Međutim, primetno je poslednjih ne znam koliko godina da vidimo čudnu građu, građu koju zovete piramida ili tako nešto, povećan celulit još u mlađem uzrastu, isto tako da i dečaci su dobili potpuno drugačiju telesnu formu. Ono što sam ja lično primetila, a stalno posmatram decu, znači to je već od prvog razreda osnovne škole, to je jako povećano masno tkivo u predelu stomaka. I ono što je još opasnije oko unutrašnjih organa, to je sigurno. Znači čim dete ima masno tkivo oko stomaka, znači da su unutrašnji organi. Drugim rečima, deca su u velikoj opasnosti. I upravo iz ova dva razloga. Fizička neaktivnost i nepravilna ishrana. Znači, to je to. I plišano vaspitanje. Znači, roditelj doveze dete do škole, dođe po dete. Znači, deca ne idu sama na treninge. Roditelji idu na treninge, sede na tribinama, dobacuju treneru. Znači, prosto deca su u opasnosti sa svih strana. Reklame na televiziji za Coca-Cola, za čips. Najbrojnije, najlepše reklame. A ni u jednoj reklami ne piše koliko šećera ima u toj čaši Coca-Cola. Koliko mast ima toj kestici čipsa. Da su sve te veštačke arome, aditivi, konzervansi, čista hemija koja samo truje dečji organizam. To nemate ni u jednoj reklami. I zato ja često citiram svog profesora Vladimira Koprivicu, koji je često i gost u Valjevu, koji je rekao da su deca u opasnosti. Upravo iz svih ovih razloga kojima sam vam navela. A šta možemo da uradimo? Možda da usmerimo pažnju na roditelje, jer nije dovoljno samo u školi da se deca aktiviraju, a veliki se napori, verujte. Znači, osim časova fizičkog i dosta ima vannastavnih aktivnosti, svaka sportska manifestacija u gradu je propraćena. Znači, svaka. Da bi deca se naučile navijačkoj kulturi, da bi deca pogledala neku utakmicu možda prvi put u životu, da bi se učili šta je to sport, kako se ponašati na utakmici. Ali treba malo i roditelji koji su lenje nezainteresovani podstaći da i oni svojim ličnim primjerom doprinesu. Da, i onda dođemo do toga da nam je sljedeća stanica dom zdravlja ili bolnica gdje imamo dete koje ima uvećan šećer, to su tome treba pričati i prosto kroz medije se i više puta ponavljalo da je povećan broj dece, odnosno mlađih čak i od ne znam koliko godina koji imaju registrovan šećer. Tačno, znači naučno je dokazano da fizička neaktivnost direktno prouzrokuje dijabetes tipa B. I mnoge druge, znači preko 25 hroničnih bolesti, znači to su bolesti srca, krvnih sudova, bolesti kardiorespiratornog sistema, gojaznost, čak i kancer. Kad smo već kod toga, kako pristupiti deci, odnosno kako na njihovom tom nekom nivou svesti dopreti do njih, jer činjenica je da strahom nećemo uraditi ništa, činjenica je da zabranama nećemo uraditi ništa, dakle šta nam onda ostaje od svega toga? Pa ostaje nam da savjesno, da svaki profesor fizičkog, da svaki roditelj savjesno obavlja svoj posao. Tako ja gledam na stvari. Onda da svojim ličnim primjerom pokazuje deci. Kada vi svojim ličnim primjerom, kad savjesno obavljate posao, onda vi zadobijate poštovanje kod deci. Vi ste autoritet kod deci i ako vas deca poštuju, onda će vas i slušati šta im kažete. Onda neće oni, aha, ona je meni rekla trala la, Coca-Cola, čips, nego će im ući. Eto, to je neki, da kažem, neki moto kojim se ja vodim u životu.
Malo čas ste, Marija, ste spomenuli te reklame. Isto je i sa, na primjer, odabirom sporta. Svi znamo da zbog Novaka Đokovića mnogo dece krenulo time da se bavi. Pa ne znam kada je fudbal u pitanju. Šta je ono što je da tako kažem, interesantnije mlađoj populaciji, a tiče se sporta? Kod mlađeg školskog uzrasta, ono što sam ja primetila, fudbal i košarka dominiraju. Naročito košarka u posljednje vrijeme, što je posljedica i proteklih takmičenja. A kod starijih učenika, odbojka. Kod devojčica dominira odbojka, kod dečaka opet košarka, ja bih rekla. I ako bih mogla nešto da kažem, baš upravo što se tiče tog odabira, ono što su nas učili kao pedagoge, to je da decu ne treba forsirati do 12. godine. Znači, ne treba deca pošto poto da se rukovode takmičenjima, da im to bude neki osnovni moto. Oni treba da budu deca. Tako je. Možda, jer imamo mnogo roditelja koji natrpaju obaveze razne deci. Tako je, sad ima tu sad mnogo polemike koje je možda najbolji uzrast za. A imamo jako puno klubova u Valjevu i nemam ništa protiv toga. Neka dete kreni sa 5 godina fudbal, sa 6 i sa 7 košarku, mada mu nije vreme. Ali apelujem na roditelje, birajte klub, birajte trenera. Znači, to mora biti stručno lice koje radi sa decom. A ne neko ko vam je najbliži kući. Pa... Recimo, tako bi trebalo. Znači, dobro se raspitajte ko vodi taj trening, da li je taj trener stručan i kako radi sa decom, šta radi sa decom. Marija, još jedno pitanje. Gdje ćete sada održavati te, da tako kažemo, tribine ili seminare ili kako već predavanja na temu, jer nam je doduše kraj mjeseca, ali šta ćete uraditi po tom pitanju kada su škole i kada su deca, naravno? Da li će to biti na nivou samo oktobra ili će imati neke seminare tokom cijele godine? To je jedan projekat koji smo započeli u toku prošle godine, protekle, gdje sam ja u toku cijele godine držala predavanja uzrastu 7. razreda. Ove godine sam to proširila, znači, i na niži školski uzrast prilagodila njima, tako da gdje god postoji interesovanje ove godine, mislim da ću se truditi do kraja školske godine da bar u svako odjeljenje uđem i jednom da ispričam to što imam. I smatram da ako i 20% toga deca usvoje, Da je dobar put, a ono što ja učim djecu, to je učite da bi vi edukovali roditelje. Tako jer je. Često kad njih pitamo da li vi ovo, da li vi ono, znači većina navika iz kuće potiče. E onda ja djecu učim, sad vi malo rodite. Marija, hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu. Hvala. Ovo je jako važna priča i ja se iskreno nadam da će naši gledalci, a ima ih mnogo, bar što ste i rekli, 20% da usvoje od ovoga. Hvala vam. Dragi moji, dakle, čuli ste, to je to što se tiče fizičke aktivnosti, dakle, nije to, nemate opravdanje, u svakom slučaju morate da znate da su profesori, oni koji su savjesni, kao što je Marija i rekla, uvek tu da vas posavetuju, uvek možete doći da zatražite pomoć, tako da nemojte sljedeći put, ako dođe do nekakvih problema, reći da niste imali vremena, jer postoje ljudi koji za vas imaju vremena. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se vidimo ponovo. Dragi moji, evo nas ponovo u drugom deglu. Dakle, na sva vaša pitanja tipa kad će bioskop, hoće se otvoriti bioskop, hoćemo da gledamo film, dobili smo odgovor i to danas, dakle, ekskluziva na VTV-u. Sa mnom je moje veliko zadovoljstvo, veliki prijatelj pre svega naš, jeste i Miloš Smiljanić ispred Centra za kulturu. Dakle, direktor će sada zvanično da vam kaže kada se otvara bioskop. Dobar dan i dobro mi došlo. Dobar dan, pozdrav. Evi, pozdrav tvojim gledalcima. I svima onima koji kažu kad će. Ponovo radi bioskop. 30. oktobra ćemo otvoriti bioskop. Imaćemo svečano otvaranje 30. oktobra, a od 31. oktobra ćemo krenuti sa redovnim repertoarom. Mi smo juče dobili upotrebnu dozvolu. Kasnilo se zbog procedure. Prosto, bioskop je već prošle godine bio završen, nego smo... imali nekih ustanovično problema, pošto Centar za kulturu sva sredstva i projekat radio na svoje ime, a u stvari je moralo da se vodi na grad i onda dok smo to sve vratili, pa onda znate kako je projektanti koji su to projektovali pre 5-6 godina dok su stigli, pa onda svi papiri, ali konačno smo, kažem, juče dobili upotrebnu dozvolu i u ponedjeljak ćemo imati otvaranje. Ono što je meni jako drago, da smo mi sve pripreme i sve ostalo oko bioskopa već ranije odavno odradili, da smo sa distributerima napravili jasne dogovore i da će Valjevo sigurno imati priliku da gleda sve one filmove koje se u istom trenutku budu gledali u Beogradu ili u celom svetu, jer prosto sad je takva je
takva je negde praksa u svetu da kad izađe recimo James Bond, onda istog dana u svim bioskopima. I Valjevci će imati tu priliku da budu deo toga. Mi smo naravno cele ove godine održavali sistem, neke stvari kontrolisali, oprema je nova, oprema je skupa. Mislim da će Valjevci uživati u svakom trenutku i u slici i u tonu, i mislim da je ovo jedan veliki pomak za sam grad. I to ono što ja ponekad volim da kažem, za ovih 3,5 godine koliko sam direktor, bilo je tih nekoliko trenutaka kad sam ja bio ushićen što sam imao sreće da budem tu gde jesam, kad se neke stvari bitno dešavaju. I to mi je, kažem, ovo je možda moj najveći životni uspeh, ne moj, grad je finansirao to, ali prosto uspeh. Inicijativa. Jeste, ono što treba napomenuti jeste sam program rada bioskopa, odnosno kada će biti filmovi, koliko puta ili... Mi krećemo projekcije, znači već od utorka, i bioskop će raditi ono što smo najavili, od utorka do nedelje. Ponedeljak će biti slobodan dan, tam ponedeljak ćemo koristiti ako nam nekad neki dokumentarni film ili nešto iz kinoteke ili tako nekakve programe koje nisu komercijalne prirode, kao što smo imali recimo norveški, danski film, pa da to prikažemo u Centru za kulturu. Naravno, mini fest, naravno imat ćemo i Vakumov festival koji je uvijek bio. Znači, ideja je da imamo dve predstave. Prvo, naša želja je bila da budu tri i verovatno će biti tri, ali smo početak, u saradnji sa distributerima došli negde do tog nekog stava da je za početak dovoljno krenuti sa dve projekcije, one će biti od 19 i od 21, a da kasnije razmislimo da ubacimo od 17, gde bi uvek bili dečiji filmovi. Subotom i nedeljom će inače biti i od 17 redovan repertoar, tri projekcije za dečije filmove. Tako da, kažem, mi privodimo pripreme kraju, pozivnice su spremne, od sutra ćemo početi da ih delimo za samo otvaranje. Imamo ideju da prosto svim našim gledalcima ponudimo i neku vrstu anketnog listića na kome će oni moći da upišu svoj e-mail adresu i da budu obavešteni. Da dobijaju sva obaveštenja. Program će se raditi na nedeljnom nivou, znači u skladu sa svetskim standardima, i onda će svi ti koji ljubitelji filma koji budu popunili svoju e-mail adresu automatski dobijati i poruku za tu nedelju. Kažem, mi smo spremni, ja se iskreno nadam da smo jednu etapu u samom rastu Centra za kulturu završili. Mislim da tu imaš puno prostora, mi radimo i na tome, i ja bih stvarno se zahvalio gradu koji je prepoznao sve naše napore. Prvo što je odvojio sredstva za sam bioskop, ali i dalje koji nas podržava, jer negde je neophodno posle 60 godina koliko zgrada postoji to sve renovirati, i za sad imamo podršku grada i ja verujem da će se podrška i nastaviti, i da ćemo, u planu je do kraja godine da zamenimo aluminijumsku stolariju na domu kulture, na onom delu gde je velika sala. Sljedeće godine planiramo da komplet renoviramo krov, da krenemo sa fasadom, da sad radimo, treba da raspišemo tendere za projekte klimatizacije velike sale, elektromašinski projekat, i ideja nam je da, ono što sam ja možda već rekao na vašoj televiziji, da uradimo prepakivanje velike sale, da negde tu salu od 632 mesta koliko imamo svedemo na 500 mesta, da se stolice budu komfornije, da izbacimo jedan, dva reda, da prosto i na balkonu imamo jedno, tri reda, da publika ima komfor koji naravno zaslužuje. Naravno da ćemo tako smanjiti broj, ali s druge strane, naša sala je jedna od većih u Srbiji, onda kad imate predstavu na kojoj dođe 300 ljudi, ona izgleda praznika. Kad smanjimo taj broj, i to će izgledati bolje. Radimo, kažem, na tome. Mi smo ove godine završili projekat energetske efikasnosti i projekat rasvete i ozvučenja. Znači,
konkurišemo, jurimo kako domaće, tako i evropske fondove, ne bi nam se neko smilo pa dao neki dinar. Ideja moja je koju ja se nadam da ćemo možda i to uraditi, da uradimo projekat solarnih panela, pošto Centar za kulturu ima taj Ravenkrov koji je fenomenalan za tu vrstu energije i tu će stvari, sam projekat je vrlo skup, ali da samo izvođenje, ako bi imali... Je isplativo u svakom slučaju. I tu se lako dobijaju sredstva od Evropske unije za takve obnovljive izvore energije. Tako da kažem, mi planiramo... Biće vremena za priču. Šta je ono što nas čeka sada u ovih dana? Pa mi smo, kako da vam kažem... Prebukirani. I čini mi se nikad za ovo vreme, koliko sam ja, ovaj četvrta godina, kako sam direktor u novembru, nismo imali toliko programa. Negde smo se potrudili stvarno da raširimo lepezu i mislim da se to nekako primilo kod publike, da mi imamo i različitu publiku i za različite programe i sve ostalo. Mi krenuli smo, imali smo jednu sjajnu predstavu Zvezdare, bajka o pozorištu, skoro nisam uživo bolje komediji. Mi to sad nastavljamo, priča se po gradu. Danas smo prodali 250 karata, samo pre podne, verovatno će i popodne otići još toliko. Mislim da će se nam predati. Za 28. smo zakazali predstavu pod Žrbnjem u kome će igrati Šone Milovanović i Neša Jezdić. Mislim da će to sigurno, to je vrhunska predstava, ja sam gledao u Beogradu, Neša fenomenalan. Je fenomenalan. Mislim da će to biti puno. Radimo na tome da Anđelka, ona ima nekakav... Anđelka Prpić. Jeste, ona ima nekakvu svoju predstavu, krajem godine dovedemo i nju. Umeđu vremenu mi imamo 15. Nesrećnu kafinu. To je predstava koju radi u produkciji Centra za kulturu, koja dobro napreduje, koja će biti stvarno jedna sjajna dečija predstava. Tako da negde ne možemo ni to da preskočimo. Kažem, svakodnevno ili imamo neku izložbu, ili imamo književne večeri, ili kažem, naravno bioskop će raditi ovamo, ili pozorišne predstave, ali tako i uvek na kraju godine. Uvek ljudi nekako na kraju godine vole da nađu neko svoje mesto i ja moram da kažem da stvarno veliki napor ulažu svi moji urednici i svi ljudi Centra za kulturu, nas je ukupno 19, a kad pogledate da imamo i pre i popodne, da se dolazi pre podne, popodne, stvarno su veliki napori, ali nekako valjda smo mi ušli u sistem pa ne osjećamo to kao neki veliki problem. Nosi to sve kao dobar tim. Jeste, da, naravno. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu, ovo je zaista jako važna vest za sve nas i za naše gledaoce i tako da u tom duhu ćemo i završiti ovaj razgovor. Mi se vidimo u ponedeljak ćemo mi naravno pozvati medije i sve ostalo na otvaranje, da još jednom najavimo da ponovo radi bioskop i ja bih iskoristio priliku da pozovem sve ljubitelje filma da dođu, da oni koji nisu imali prilike da vide, to je stvarno jedna vrhunska, moderna i opremljena sala da uživaju u bioskopu. Hvala najlepše. Dakle, dragi moji, stigao je bioskop, dakle, nema više šta da se kaže, to je to, meni ostaje samo vama da saopštim da se vidimo svakako tamo. Idemo na kratku pauzu, nakon toga opet se vidimo, naravno. Svetski festival omladine i studenata završen je pre par dana u ruskom gradu Sočiju. To je jedna zaista velika smotra ne samo sportskog, već i naučnog i edukativnog karaktera, a učestvovalo je i dosta Valjevaca, među njima i naš današnji gost, rvači i trener rvačkog kluba Mladost, Marko Jovanović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledaocima. Evo, baš smo pričali prije ulaska u studiju, zaista jedna velika manifestacija koja možda i nije toliko poznata nekoj široj publici, ali radi se o tradicionalnoj manifestaciji, radi se o jednoj ozbiljnoj manifestaciji koja sem tih učesnika okuplja dosta poznatih imena, između ostalog i sveta sporta. Jeste, to je festival održan po 19. put i ovoga puta organizator je bila Rusija, odnosno grad Soči, gdje su održane zimske olimpijske igre, tako da su uslovi bili izuzetni.
preko 20.000 učesnika učestvovalo je dakle na ovom festivalu iz preko 100, više od 180 zemalja. I naravno i Srbija, koja ima tradicionalno dobre odnose sa Rusijom, je imala izuzetno brojnu delegaciju, dakle preko 200 ljudi je učestvovalo iz Srbije. Mladi ljudi iz najrazličitijih oblasti, dakle muzika, sport, nauka, obrazovanje, sve oblasti koje možemo da zamislimo, ples, fotografija i vrlo interesantan sadržaj koji je bio na festivalu i u kojem su naši učesnici učestvovali, naši delegati. Ono što je konkretno moja neka oblast bila, to je sport, borilački sportovi i kao što ste rekli, veliki broj poznatih imena, ne samo dakle iz mojih sportova, nego iz svih oblasti, ali eto iz mojih sportova pomenuti trostruke olimpijske pobednike Aleksandra Karenina, Lopeza, Kubanca i Buvajsara Sajtijeva, također iz Rusije, koji su jednostavno legende sporta. Imao sam priliku da uživam praktično, faktički u njihovim predavanjima i u prenošenju njihovog znanja. Također i predsjednik Svjetske borilačke federacije, gospodin Nenad Lalović, je držao predavanje na temu popularizacije sporta i jedno predivno iskustvo zaista za mene. Što se tiče samog grvanja, koliko sam razumio, nije bilo tog takmičarskog dela, već je sve bilo u smislu neke promocije i edukacije. Jeste, dakle, ceo festival je tako osmišljen da ne postoji nikakva sad obaveza, nešto da neka vrsta pritiska, već se radi ono što vi želite, dakle birate u tom širokom spektru dešavanja šta vi želite da poslušate, da pogledate. Naravno, ja sam se orijentisao na sport i bilo je izuzetno, izuzetno zanimljivo. Koliko sam imao prilike da vidim na tim društvenim mrežama koje su sad glavni izvor informacija, oprobao si i u nekoj vrsti sumorvanja. Jeste, demonstrirali su, dakle, sala za borilačke sportove bila pod okriljem Ruskog saveza za borilačke sportove i tu su uglavnom bili neke tradicionalne, neolimpijske i tradicionalne discipline sportova, onih koji su možda, da kažemo, i najpopularniji u Rusiji, dakle, sambo, dakle, bilo je sumorvanje, tradicionalno rvanje u pojas na kojim sam također učestvovao na nekim takmičenjima. To sam već se oprobao u tome, tako da sumorvanje mi je bilo interesantno, pa sam želio i u tome da se oprobam. Kako to izgleda sve? Pa vrlo interesantno, momci. To su momci koji faktički nastupaju za rusku reprezentaciju, koji su svakodnevno držali te neke pokazne treninge i također pozivali zainteresovane da im se pridruže u tome i oprobaju u tim sportovima. Izgledaju li kao ovi Japanci ili... Ne baš toliko. Ovo moderno sumorvanje koje još uvijek nije palo pod okrilje Svjetske rvačke federacije, ono ima čak i težinske kategorije. Dakle, cilj je da se što više ljudi privuču u taj sport, a ne samo oni najteži kao što u Japanu slučaju. Kako izgleda sada taj olimpijski kompleks u Sočiju koji je onako bio grandiozan kada su bile te zimske olimpijske igre? Pretpostavljam da su Rusi uspeli to sve da sačuvaju. Jeste, velelepno zdanje, zaista i olimpijski taj kompleks i olimpijsko selo gde su hoteli, dakle uslovi su fenomenalni. Tu je inače leti velika, to je izuzetna turistička destinacija, veoma popularna i zbog mora, dakle izlaza na toplo more, tako da sve je perfektno očuvano, funkcionalno i zaista nismo imali nikakve zamerke. Zadovoljni smo organizacijom, dakle kako sa ruske strane, tako i sa naše strane. Tu moram da pohvalim našeg sugrađana Miloša Kovačevića koji je bio predsjednik organizacijskog komiteta, tako da su Valjevci bili izuzetno zastupljeni na ovom festivalu, najviše zbog dobre promocije samog događaja koji, kao što ste rekli, nije nešto popularan, i svim ljudima iz tog organizacijskog komiteta koji su nam zaista omogućili fantastične uslove, dakle i besplatan prevoz i osiguranje pokrila Valjevska pivara, dakle svim ljudima koji su nam pomogli se ovom prilikom također zahvaljujem. Dok ste vi bili u Sočiju, Rvački klub Mladost rvao je praktično 3 meča u drugoj ligi. Rezultati za sada nisu na nekom možda i očekivanom nivou, ali obzirom da je bila kombinovana ekipa, možda su i realni. Jeste, dakle baš taj dan polaska ekipa je išla u Mladenovac na prvi turnir druge lige. Tu su bila 3 kola. Težak je onako raspored, da kažemo, pošto su od ta 3 meča 2 protiv prvih favorita za ulazak u više nagrade, dakle za ulazak u prvu ligu. To su Soko Sombor i Kragujevac. Tu je ekipa zabeležila poraze, oba poraze identičnim rezultatom 7-1. A u trećem preostalom meču su doživjeli poraze od Fruškogorca, dakle 6-2. Međutim, kao što ste rekli, imali smo dosta problema, neke sitne povrede koje su uzrokovale da nastupi u kombinovanom sastavu. Tako da je bilo i tumbanje po kategorijama, tipa
Đermanović nastupio u kategoriji do 97 kg, međutim sasvim dobro se pokazao, pošto je tri meča imao dve pobjede, svi su išli kategoriju iznad, imali smo jednu praznu kategoriju, tako da jednostavno mi u ovu ligu smo ušli bez nekog imperativa pobjede, rezultatskog imperativa, dakle nije nam cilj plasman u viši rang, već afirmacija rvača. I na neki način ovo je i dobro, jednostavno vidjeli smo kako se momci snalaze u nekim drugim težinskim kategorijama i izneli neke pouke za naredni turnir koji će biti 11. novembra u Valjevu, tako da imat ćemo jedan meč protiv Obrenovačkog Tenta i tu ćemo, mislim, spremiti dobru ekipu i mislim da će tu biti zanimljivo rvanje. Bilo je pojedinačnih uspjeha, najveći rezultat, da se tako izrazimo, je poziv Strahinji Đermanoviću za reprezentaciju za Balkansko prvenstvo. Jeste, dakle to je bilo pre dva vikenda liga, prethodni vikend, dakle sad za vikend, u Kanjiži je održan izuzetno jak međunarodni turnir Čaba Ferenc, memorialni turnir za mlađe uzrasne kategorije u grčko-rimskom stilu, a uz to su održani i izborni mečevi za odlazak na prvenstvo Balkana u Sloveniji, koje će se održati od 3. do 5. novembra. I tu je također došlo do nekih pomeranja u kategorijama, tako da je Strahinja Đermanović morao da odradi kontrolne mečeve i on je u odlučujućem meču da za odlazak na Balkansko prvenstvo pobedio Kovačević iz Radničkog, tako da je on faktički nastavio taj kontinuitet poziva za reprezentaciju za valjevske rvače i nastupe na najvećim međunarodnim takmičenjima. I mi očekujemo i nadamo se da bi Đermanović mogao i da dođe do medalje na Balkanskom prvenstvu, jer nekako i sazreo za te neke ozbiljne međunarodne rezultate, jer već ove godine ima nekoliko međunarodnih turnira. Tu je na nacionalnom nivou uvek sa Simovićem iz Kragujevca, to su derbi mečevi, jednom pobedi Simović, jednom Đermanović, tako da njih dvojice idu obojice na prvenstvo Balkana i vidjet ćemo, jednostavno očekujemo da može da dođe do medalja. A što se tiče ovih mlađih uzrasnih kategorija, nastupila su i dva najmlađe, da kažem, najmlađe člana, dakle mlađi pioniri, uzras mlađih pionira, dečaci do 10 godina, to su Ognjen Pešić i Relja Lukić. I Relja Lukić je uspeo u izuzetnoj konkurenciji, dakle bilo je preko 350 rvača iz 15 zemalja, Relja Lukić je uspeo da dođe do bronzane medalje. Dakle, imao je baš jake mečeve, za treće mesto pobedio Austrijanca, u polufinalu izgubio od predstavnika Mađarske, pre toga ostvario pobede protiv Hrvata i još jednog predstavnika Mađarske, a Ognjen Pešić nije imao sreće, on je poražen u prvom kolu od predstavnika Slovenije koji nije uspio da se plasira u finale, tako da je on ostao bez borbe za medalje. Ima li još neki pojedinačni takmičenja? E pa u novembru, dakle tu smo mi sa tim mlađim kategorijama planirali nastup na prvenstvu države u slobodnom stilu i također bit će prvenstvo za sve uzraste, ali onako najviše očekujemo tih mlađih kategorija koje vredno rade, očekujemo da nastupe u velikom broju i da donesu veliki broj medalja. I očekujemo naravno 11. novembra meč druge lige u Valjevu. I ono što je interesantno, na primjer, za prvenstvo države u slobodnom stilu, to je da će posebno sudeće biti održano u Čačku, što je vrlo interesantno, pošto Rvački savez radi na širenju rvanja na teritoriji cele Srbije, tako da bit će vrlo interesantno tu nama u blizini da po prvi put se održi u Čačku jedno rvačko prvenstvo, tako da verujem da ćemo biti faktički na nekoj vrsti domaćeg terena, pošto je to ovdje u ovom delu Srbije. Što se tiče lige, da li je Poprište ponovo Student? Da, već je to dogovoreno. Dakle, to će biti 11. novembra na Studentu. Mi ćemo također raditi najavu i tog meča. Očekujemo veliki broj navijača da dođe da nas podrži, kao što smo i navikli, i očekujemo pobedu u tom meču. Hvala i puno sreće. Hvala. Eto, poštovani gledalci, prvo sljedeće dešavanje što se rvanja tiče u Valjevu je 11. novembra. Hala Student, znamo kako je prošle godine bila atmosfera. Ne sumnjam da će tako biti ponovo, da će biti jedan praznik rvanja, jer je to odjeknulo i mnogo dalje od našeg grada. Nadamo se, naravno, i pobedi mladosti protiv Obrenovačkog Tenta. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz Promenadu. Evo nas, dragi moji, stigli smo i do samog kraja današnje divne promenade. Dakle, zalazimo u stari zaboravljeni rečnik, bavimo se slengom, bavimo se onim pozajmicama koje smo, jel tako, pokupili sa svih strana. Bespotrebno ako mene pitati, ja to ponavljam iz emisije u emisiju, ali nema veze, važno je da i
to pokažemo kao društvenu pojavu, kao deo jezika, kao, ja to volim da kažem, ako ćemo stare zaboravljene reči, prišvjamčeni deo našeg jezika. E sada da vidimo, da krenemo od onih starijih. Dakle, prva reč za danas je večerom. Večerom sam išao tu i tu. Dakle, to vam je jasno da znači sinoć, ali mnogi naši stari koristili su reč večerom ili ne znam kako bi to, kako bolje zvuči, nije ni bitno, ali uglavnom, znači, nije večera, nego večerom, pre bi bilo tako, sam išao tu i tu. Sinoć sam išao tu i tu. Nakon toga imamo reč koja objašnjava smrad ili neprijatan miris. Prilično rogobatna reč, ali se i tekako koristi i koristila se u tadašnje vreme. Dakle, vonjati ili smrdeti, ne mirisati lepo ili kako već hoćete, neprijatno. I za sam kraj ovih starih zaboravljenih reči izabrali smo reč vodonoša. Ja sada, objašnjenje u rečniku je takvo da se ovo odnosi na najmlađe devojke, dakle ako porodica ima 3 ćerke, najmlađe ide da donese vodu sa bunara, dakle vodonoša. Međutim, u današnje vreme ovo bismo mogli prevesti kao nešto, može u sportu je to jako izraženo, ali recimo kad je neko početnik, kad je neko novi kolačić, kad je najmlađi, zna se šta se dešava sa najmlađom decom. Dakle, gotovi su. Šalim se. Naravno, na mlađima sve to ostaje, ali najmlađi uvek nekako moraju sve da rade za starije ili ih starije sestre podgovore uradi to i to i onda oni moraju zato što su najmlađi. Dakle, i sada prelazimo na ove modernijeg datuma. Ovo ćemo nazvati reč, kada hoćemo da kažemo zapravo recept za nešto, imamo to u hemiji, dakle formulu za nešto. Formulu smo, tako kažemo, slobodno usvojili, tako da retko ko će reći daj mi recept za to i to, kako se pravi, ali možemo reći daj nam formulu ili kada je matematika ili hemija u pitanju, fizika, kako god hoćete. To vam je poznato. Nakon toga imamo reč surfovanje po internetu, dakle surfujem po internetu, pretražujem, gledam i sve ostalo. Retko ko će reći evo me sedim, pretražujem internet ili neku internet stranicu, nego će reći ja surfujem po netu. Jel' tako? I kad smo već kod toga, space. Dakle, space ili prostor, ono što imate svi na tastaturama, space razmak. Dakle, treba mi u vezi mnogo više space-a nego što imam. Dakle, treba mi mesta, svog prostora za disanje i sve ono ostalo. Dakle, razumemo se, bez veze koristiti to totalno ako mene pitate. A sada da vidimo da li su naši titeraši bili aktivni u sred srede. Molim režiju da pusti prvi tweet. Evo ga, umorni lav, kaže ovako. Da sam zapisao svaki savjet umjesto što sam rekao smaraš ćale, sad bi bio puno bogatiji. Dakle, evo, stigli smo i do toga. Starije treba slušati, uvek. Nakon toga, crni vitez orijenta. Kad ćeš da odrasteš? Evo samo da odgledam film Moćni rendžeri iz 95. i da uporedim sa ovim novim iz 2017. Pa ljudi moji, to i ja radim, ne vidim što je sporno. Idemo dalje. Ninja kaže ovako, ne razumem zašto trudnički stomak slikan u ogledalu ima više lajkova od mog pivskog. Ne znam šta bih ti rekla, zato što nisi žena. Idemo dalje. Moj boj kaže ovako, kad ti dele savete pa kažu pođi od sebe, pa rođeni, ja sam toliko puta od sebe i polazila i odlazila da više ne znam ni kako da se vratim. Da, to je to. I mislim da za sam kraj imamo još jedan. Veštac kaže ovako, najljepši osjećaj na svetu je kad ti ne treba niko da bi bio srećan i kad ti nikad nije dosadno sa samim sobom. Ostavili smo ovako jedan lep, možda malo i setan tweet, ali u svakom slučaju ne treba biti sam, mi nismo sami sa vama, niti ste vi sa nama, tako da uživamo zajedno. U svakom slučaju mi ćemo se potruditi da dani pred vikend prođu u lepom raspoloženju i da naravno imate o čemu kasnije i da pričate, naravno bavit ćemo se i temama gde u suštini treba negde da se zamislimo. Ostanite uz vaš VTV i uživajte ostatku dana.